Mi smo danas svedoci nečega vrlo paradoksalnog, da drugi prisvajaju naše hramove. Zašto to čine? Zato što nemaju svoje. I onda im je potrebno da prisvajaju ono što nije njihovo, da bi tako gradili svoj identitet. I da bi na taj način pokazivali da i oni, eto, imaju kulturu i sve. Niko njima, njih ne sprečava da oni dolaze u naše hramove. I zna se, ne od juče, nego vekovima, kome ovi hramovi pripadaju. Ali mi ih ne svojatamo samo za sebe. Nismo mi sebični da kažemo, samo su to naši hramovi. Kogod želi da se pomoli Gospodu i kogod želi da dođe u te hramove, vrata su otvorena za sve dobronamerne.